Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo prvi izvod ove funkcije. Dakle, prvi izvod će biti jednak, y' jednako kada imamo ovo 1 plus koren iz x kroz 1 plus koren iz 2x, pa izvod od svega toga. Ovaj izvod ćemo raditi po formuli za izvod količnika. Dakle, ako imamo a kroz b pa izvod od toga, po formuli će biti jednako izvod od a puta b, minus izvod od b puta a kroz b na kvadrat. Dakle, mi ćemo uzeti da je ovo 1 plus koren iz x a, ceo prvilac ovaj a, a dole ćemo uzeti da je ovaj menilac ceo b. Dakle, to će dalje biti jednako. Dole ćemo imati b na kvadrat, dakle, pisat ćemo 1 plus koren iz 2x pa sve to na kvadrat, a gore ćemo imati 1 plus koren iz x izvod puta 1 plus koren iz 2x minus izvod od 1 plus koren iz 2x i puta 1 plus koren iz x. To je sada dalje jednako. Tražimo izvod od 1 plus koren iz x. Izvod od 1 plus koren iz x dobijemo tako što nađemo izvod od jedinice, posebno izvod od koren iz x. Izvod od jedinice je 0, zato što je to broj, odnosno konstanta. Potrebno je da nađemo koliki izvod iz koren iz x. Dakle, izvod od koren iz x se dobija po formuli kao 1 kroz 2 koren iz x. Znači, to će biti jednako 1 kroz 2 koren iz x puta 1 plus koren iz 2x minus, sad opet ovde tražimo izvod od jedinice, to je jednako nuli jer je to konstanta i potrebno je sad da nađemo koliki je izvod od korena iz 2x. Opet taj izvod dobijamo po ovoj formuli, znači to će biti jednako 1 kroz 2 koren i unutar korena upišemo ovo što se nalazilo ovde unutar korena, ali s obzirom da ovde imamo nešto što je komplikovanije od ovog x, da bismo mogli da radimo po formuli, morat ćemo da nađemo i izvod od tog komplikovanog dela, znači bit će puta izvod od 2x. To je dalje jednako 1 puta izvod od 2x je 2, a dole imamo 2 koren iz 2x. 1 puta 2, to je dvojka, ovu jedinicu nema potrebe da pišem. Sad mogu da skratim ovu dvojku i dvojku, ali ih neću kratiti ovde, jer kasnije moram da proširujem ovde ove razlomke da ih dovodim na zajedničke, a dole već imam dvojku, tako da glupo je sada skraćujem dvojku da bi posle opet proširio sa dvojkom, nego neka tako ostane, znači imat ćemo 2 kroz 2 koren iz 2x i puta 1 plus koren iz x, a dole imamo 1 plus koren iz 2x pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako. Sad ovo mogu malo lepše da napišem, dakle bit će jednako 1 plus koren iz 2x kroz 2 koren iz x minus, sa ovom dvojkom mogu da pomnožim ovu jedinicu, to će biti 2, i sa dvojkom množim koren iz x, to će biti plus 2 koren iz x. A ovo dole mogu malo lepše da napišem kao 2 koren iz 2 i puta koren iz x kroz 1 plus koren iz 2x pa sve to na kvadrat. Sad je potrebno ova dva razlomka gore da dovedemo na zajednički. Dakle, dole imamo 2 koren iz x, a ovde imamo 2 koren iz 2 koren iz x. Dakle, potrebno je ovaj prvi razlomak još da proširim sa koren iz 2 da bismo mogli da dovedemo na zajednički. Dakle, to ćemo imati jedinicu kad pomnožim sa korenom iz 2, dobit ću da je to koren iz 2, samo ovako ću, koren iz 2, onda sa korenom iz 2 množim koren iz 2x. Koren iz 2x je kao da imam koren iz 2 puta koren iz x, pa kad množim koren iz 2 i koren iz 2, to je 2, znači bit će plus 2 koren iz x, i onda imam ovaj minus, on će uticati da se menja znak ove dvojke i da se menja znak ovog 2 koren iz x, znači bit će minus 2 i bit će minus 2 koren iz x. A dole ćemo imati da je to jednako 2 koren iz 2 koren iz x kroz 1 plus koren iz 2x pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Ovo možemo da posmatramo kao dvojni razlomak i množit ćemo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim.
to kad pomnožimo unutrašnji s unutrašnjim, pisat ćemo dole, znači imat ćemo 2 koren iz 2, koren iz x, 1 plus koren iz 2 x, pa sve to na kvadrat, a ovo množimo sa jedinicom, tako da ostaće to jedno te isto, i plus ovdje možemo da poništimo ovo 2 koren iz x i minus 2 koren iz x, ostaće samo koren iz 2 i minus 2. I to je sada dalje jednako, znači dodatna stvar koju možemo da uradimo je, na primjer, da možemo odavde da izvučemo recimo koren iz 2, i kad izvučemo koren iz 2 iz koren iz dvojke ostaće jedinica, a dvojka može da se napiše kao koren iz 2 puta koren iz 2, pa kad izvučemo jedno koren iz 2 iz 5 zagrade ostaće koren iz 2, a dole ćemo imati 2 koren iz 2 koren iz x, 1 plus koren iz 2x, pa sve to na kvadrat. Možemo skratimo koren iz 2 i koren iz 2, i to će dalje biti jednako 1 koren iz 2 kroz 2 koren iz x i puta 1 plus koren iz 2x, pa sve to na kvadrat. I ovim smo dobili rešenje prvog izvoda ovog našeg količnika. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.